Dakle, odbornička grupa Najbolji za Pirot kao i do sada pokušava da otkriva i sprečava sukobe interesa pojedinih javnih funkcionera. Do sada mi smo predali čak i Agenciji za borbu protiv korupcije 9 zahteva za razmatranje sukoba interesa lokalnih funkcionera, što ste videli na prethodnim sednicama, a danas smo predložili da Skupština razmatra sukob interesa gospodina Milana Popovića, koji je istovremeno predsednik Skupštine grada i on se nalazi u nadzornom odboru Slobodne zone Pirot kao član. Dakle, mi smatramo da gospodin Popović kao visoki funkcioner lokalne samouprave može da podredi interes akcionara, odnosno privatni interes, interesu Skupštine grada. Tako da, po nama to očigledan sukob interesa i mi ćemo o tome, naravno, za mišljenje zamoliti Agenciju za borbu protiv korupcije. Što se gospodina Zorana Krstića tiče, avgusta mjeseca 2018. godine Agencija je već donela rešenje o meri za razrešenje gospodina Zorana Krstića iz kao predsednika nadzornog odbora regionalne deponije Pirot. Međutim, ova Skupština to do sada nije razmatrala, nažalost, i mi smatramo da i dalje da je to neophodno, da bi ti svi sukobi interesa jednostavno bili razrešeni i da bi se doveli neki drugi ljudi koji nisu sukobi interesa. Što se tiče izveštaja o radu sa finansijskim izveštajima javnih preduzeća, mogu reći da bitni podaci koje smo tražili kao odbornička grupa, za šta imamo i dokaze, čak i preko zakona o dostupnosti informacije od javnog značaja, mi te podatke nismo dobili. Dakle, nismo ih dobili. Mi smatramo da se iza mnogih stavki o poslovanju javnih preduzeća kriju neke nerazjašnjene finansijske transakcije. Smatramo da je regionalna deponija Pirot dostavila korektan finansijski izveštaj, a tražili smo da ostala 4 preduzeća koje su danas bile na dnevnom redu, nisu dostavila sve podatke. Mislim da su paušalne ocene da smo mi te podatke mogli da dobijemo putem web stranica, internet stranica i tako dalje. Ukoliko su ti podaci javno dostupni, ja ne vidim u čemu je problem da nam ta javna preduzeća dostave te podatke koje smo tražili. Oko akcije Slobodne zone, dakle, videli ste da je kompletna dokumentacija o ulaganju 3,4 miliona dinara koje je dobijeno iz dividende iz poslovanja Slobodne zone Pirot opredeljeno za kupovinu akcija. Iz tog materijala zaista mi kao odbornici nismo bili u situaciji da vidimo ni finansijski izveštaj, ni izveštaj o radu, ni poslovanja, ni da li postoje dugovanja prema državi, prema dobavljačima. Koja je imovina Slobodne zone, nemamo nikakve podatke. Ja ne vidim kako bi mogli da donosimo odluku o ulaganju javnog novca u kupovinu akcija ako nemamo podatke na raspolaganju. Tako da je zbog svega toga odbornička grupa Najbolji za Pirot glasala protiv kupovine ovih akcija.